Ja sam. I Brkica gremo u Dublin. Peace, brother. Peace. Šta ćeš ti ovo u Dublinu? Idem aerodrom. Šparu ga pobirati. Da. Dobro. Na aeroport že Istanbul opet. Ti pravo ti Turci ti se sviđaju. Ovako se kaže, da, da. Dio pare. Action. Nemo plaka, treba se smija kod žljuta. Eto vidiš šta je dao role. Musice, puste, čekaj. Čekaj još, još. Evo, evo, sad je smo se thank you.